Mi imamo i plan C, ali plan B je taj da smo u remontu, sada koji je trenutno u remontu, sve strane, odnosno sve elemente što se tiče od izvora pa do krajnjeg, prilagodili tome da alternativa u ovom slučaju kod nas je biti mazut. I mnoge stvari radimo sad na tom principu da delove, s obzirom da neka mazutna postrojenja nisu radile, recimo koja kao od 58 je 25 godina, pre 25 godina postao sa radom, tako da totalno sve, znači od čišćenja, zaštite, pripremanja rezervoara, sve aktivnosti, pripreme goriva alternativnog do nove godine, znači da ukoliko bude takva neka situacija da možemo vratiti do nove godine, već sada imamo u planu. Znači, kod nas je plan, mi radimo već na planu C. To je... A to vam ne bi sad rekao, to je alternativno, stvarno alternativno. Ovo je rezervno, a inače to rezervno je za nas dosta skuplje rešenje, znači, mazut u odnosu na gaz, niz nekih drugih stvari, a pričat ćemo. Imamo, razmatramo sve elemente koji su u našim rukama, zato to su izvori, znači govorimo o kotlovima, to je cevni sistem koji je deo prenosnog sistema, distributivnog sistema, podstanice, nove podstanice sa skada sistema i tako dalje, tako da mi uveliko radimo na ta tri. Ovaj četvrti gde su potrošači u pitanju, to je malo kompleksni problem, pošto je to ipak državni problem i radi se pre svega o objektima kojima ljudi stanuju, gde je potrebno raditi za energetsku efikasnost i još neke stvari. Znate već o čemu se radi, o klasama, o pasošima zgrada i o niz nekih, makar malih nekih aktivnosti koji će doprineti da kroz zgradu ne prolazi toplota, ama baš bukvalno, znači da se omotač zaštiti. Znate koje su makar osnovne mere, stavljanje izolacije spolja, stavljanje termostatke ventila unutra za upravljanje, niz stolarije što se tiče toga i niz neke stvari koje ipak mogu, moraju da se urade, da ne bismo mi ova tri dela uradili, a onda prolazimo kroz to i praktično. Inače, to je veoma ozbiljan jedan državni ovaj projekat, tako da, pored zakona o racionalnom korišćenju, energetska efikasnost, strategija, mi već čekamo i mi se uklapamo to već nekoliko godina. A što se tiče dinamike, izvinjam se, mogu vam reći da mi znamo i zacrtali smo krajnji rok. Krajnji rok, dokle bi trebalo da se završe radovi, bi trebalo biti kraj avgusta, gde je ostavljeno onda 30 dana za manje neke popravke i tako dalje. Sistem bi trebalo da bude spreman funkcionalno 15. septembra, da bismo mogli da ispitamo razne provere, ispiranja i niz nekih stvari i moramo biti spremni 1. oktobra. Znači, crta je stavljena crvena gde, a pomeranje mogu biti samo unutar toga.